smo rešili da ovoga puta takvu vrstu hrane uparujemo sa vinima iz Vršačkog vinogorja. Koja sortna vina i kupaže smo ovoga puta odabrali u priči koja sledi. Tanja, evo nas 7 dana kasnije, nastavljamo u istom maniru. Za one koji možda nisu odgledali prvu epizodu, da negde odmah i napomenjamo da smo došli u Vršac kod naših domaćina ovde u restoran Dinar. Oni su nam sve ove sjajne specijalitete pripremili, a mi smo u prethodnoj epizodi imali priliku da isprobamo 3 etikete, ali 2 vinarije su bile u pitanju. Probale smo Muskat, to je bilo prvo, Pinot Noir Rosé, jel' tako? I treća etiketa je bio Chardonnay. I onda smo negde gledalacima rekli da sačekaju malo da se strpe. Ovoga puta, osim sortnih vina, imamo i jednu sjajnu kupažu do koje ćemo doći nešto malo kasnije. Šta misliš, čime bismo mogli da započnemo ovu epizodu? Da započnemo od onoga po čemu je ovo Podneblje poznato, to je po Muskat Otonelu, koji je ovde davno odomaćen. I sve ono što smo prošli put, da kažem, pominjali, da se nalazi i na Bečkom dvoru, da se ovde pravi kao suvo vino, iako zbog aroma se stiče utisak uglavnom da su to slatka vina, pretežno vole devojke, ovo, da kažem, lagano, lepršavo vino, međutim i veliki broj muškaraca se odlučuje za ovo vino koje po čemu je region prepoznatljiv. Inače, ovaj region ima i druga vrlo ozbiljna vina, o kojima bi ja isto voljela danas da govorim kao što ćemo tako govoriti. Tako je. A evo, započeli smo od laganog, lepršavog Muskat Otonela, vinarije Conte Valone. A kada govorimo o Muskat Otonelu, dakle, znamo da on ide, uklapa se uz sireve i reći ćemo sve što još, ali ajde da prvo vidimo kako je na miris. Ajde. Uvek se radujem ovom delu. Kada tebe slušam kako tako pričaš, osjeća se ovo, ove note. I onda se onda samo pitam koliko još moram vina da isprobam i koliko godina treba da prođe da dođem na taj nivo na kome si ti sada, ali polako, nema veze, bit ću strpljiva. Samo polako. Osjećaju se i citrusi. Rekli smo da je ovo tipična boja, u prethodnoj emisiji smo pominjali tipična boja Otonela, stvarno i jeste. I evo kad pogledamo po prstenu, rekli bi da je tu 11,5-12% alkohola. Dakle, može lagano da se pije, uživa, neće odmah omamiti, omamit će mirisom, ali ne procentom alkohola i evo da vidimo. Ako mi dozvoliš, pre nego što isprobamo vino, htela bih samo da napravim osvrt. Vinarija Soul Wine, isto smo imali prilike da probamo njihov muskat, ali i na miris potpuno mi deluje kao dva različita vina. A eto, negde su iz istog podneblja, da tako kažemo. Ono što je jako važno, treba napomenuti da sad svi pričamo o tehnolozima, to moram da kažem enolozima, malo bacimo u zapećak vinogradare. Znači, vino nastaje kao što svi vinari kažu u vinogradu. Znači, jako je važno kakav je teroar, kakvo je podneblje, kakva je dispozicija terena, dakle, koliko ima sunca, koliko ima zime, znači, i zbog nivoa života. Da, i prosto kakva je temperatura, kakve su noći, da li su hladnije ili toplije. Upravo zato je onda to, dakle, kažem, evo, i možemo videti isti region, druga dispozicija potpuno daje drugačije vino, drugačijih kiselina i treba uživati u toj različitosti. I znači, ako grožđe nije kvalitetno vino, ne može biti kakav god da je mađioničar u pitanju, a enolog, tehnolog, mađioničar. A evo i u ove dve vinarije zaista su se potrudili da s ljubavlju odgaje ovu sortu grožđa. A sad, ajde da vidimo kako je na ukusu.
citrusi, bagrem, kao što smo rekli. Videli smo po prstenu da nema puno alkohola i sjajno ide uz plesne sireve, bri, kamamber. Naravno, uklopio bi se uz neki dezert. Ja bih, boga mi, čak i uz ovu piletinu, jer ovde ima Mišelin ili kako su naši domaćini nazvali, ima tu i sira, pa bi se sjajno isto uklopilo, kao i ova vešalica dimljena. Dobro. I ona dobro, dobro može da se uklopi uz muskat i onako celo popodne, večer, lagano da... Da se uživa, da. Na tenane. Sjajno, onda možemo i da pređemo na drugu etiketu i hoćemo li pino? Može. Može. Njega smo imali prilike, vrlo interesantno moram da kažem, etiketa. I divna priča. To ćemo sada da čujemo, ali htjela sam da napravim osvrt. Evo ja ću da pripremim našoj dušici ovde da ona može da nam natoči ovo vino. Imali smo prilike u prethodnoj epizodi jedan sjajan roze upravo od ove sorte grožđa da probamo. I negde se izgleda ovo podneblje pokazalo kao dobro za Pinot Noir. Iako smo više puta govorili o tome koliko je Pinot u stvari zahtevna sorta za uzgoj i kasnije, naravno, za pravljanje dobrih vina. Jeste, jeste. Pokazalo se da je dobro tle za Pinot Noir, tu osetljivu sortu grožđa i pili smo rosé. Pinot Noir se dosta koristi i za penušce, da kažem, a u vinari Rnjak napravili su takođe ovo nagrađivano vino, moram opet da kažem. I ima jednu divnu priču zašto sova. Dobro, to me sad onako interesuje, jer odmah mi je naravno etiketa privukla pažnju. Da. Ne svakidašnja je svakako. I jeste. Ponukani time da se u Vršačkim planinama je zaštićena životinja sova i kao simbol je sova. Kada su Ljilja i Miro došli u Guduricu i uzeli tu staru švapsku kuću, bile su dve jele i bile su sove nastanjene, to je bio njihov dom. Inače, Pinot Noir je, u francuskoj reči, ja ne znam francuski, ali tako kažu, znači simbol za crno, za bor. A i grožđice Pinot Noira podsjećaju kao na bovice. Bor, jeste. I onda je negde ponukan i svim tim i izgledom i asocijacijom, a opet i zbog tih sova čiji je tu bio dom kad su došli, oni su Pinot Noiru dali ime sova. Inače, u ovoj vinariji su već nagrađivani i po njihovom i Merlotu i Cabernet Sauvignonu. A evo, ovaj Pinot su baš onako, kao i sva druga vina s ljubavlju, uradili i on je bio dosta dugo u bariku. Čini mi se da mi sada pijemo iz 2017. godine. Sada ćemo da pijemo, jeste, 2017. Stvarno je za svaku preporuku, tako su nam rekli i ovde domaćini, ali kažu baš je poznat ovaj Pinot Noir i ajde da ga testiramo. Ajde da vidimo. Dakle, to je ta boja. To je ta boja Pinoa. Klasična boja, da kažem, pravi Pino. Već na mirisu osjećamo višnju. Tačno. Baš se lepo yes. osjeća višnju. Ribizla. E sad, i zavisnosti od toga i šta jedemo i kakvog smo raspoloženja, mnogo faktora. U svakom slučaju je crveno voće u pitanju. Meni sad ovde dominira višnja, ja volim što je to tako. I evo vidimo po ovim, pa kažem, po prstenu, po suzama. Po suzama. Pa jedno, 13. Pa, da. 13% alkohola. Ako ne, 13%. Pogledajte, ovo je stvarno bilo, ako bi gledalci mogli da vide kako se ove suze slivaju. Da. I evo sad možemo probati. Bio je u bariku 24 meseca, ne znam da li sam to rekla.
nisi nam rekla koliko dugo, ali apsolutno može da se oseti. Sada je, čini mi se, baš pravo vreme da se pije. Ovde su inače u Gudurici poznati za crvene sorte da su robusne, viši nivo kiselina. Ovde je zaista sve u balansu. Ako bih rekla iz koje, mislim da je sad pravo vreme da se pije upravo ova 2017. godina. I Pinot slovi da nema puno tanina zbog te tanje pokožice, ali naravno ukoliko mi grozd redukujemo plod, bit će jači tanini i tako dalje. I on će se svakako uklopiti i uz lakše, dakle, bela mesa i uz ribu, naravno i uz ovaj ovde biftek u ulju i ovaj vinogradarski... Mi smo rekli ražnić, domaćini nam neće zameriti ako nismo pravilno rekli. Tu ima malo i džigerice. Džigerica, piletina, da. I mislim da je... Slanina. Da, znači ići će to dobro. I evo posle ova dva, ja ću slobodno reći, sjajna vina, prelazimo na jednu kupažu. Sad ćemo našeg domaćina da zamolimo da nam pripremi. Možemo da probamo. I negde takođe u brojnim našim razgovorima pominjale smo sjajne kupaže i negde smo i rekle koliko je zaista u Srbiji nisu na tako možda dobrom glasu koliko bi trebale da budu. Ajmo malo nešto ukratko o samim kupažama. Zašto ljudi uopšte mešaju vina? Bordoške kupaže, odakle, da kažemo, ajde, sve je počelo ako istorijski gledamo, a sada ćemo probati jednu upravo bordošku kupažu iz Gudurice, su pravljena sa idejom da budu najbolja vina. Da li će to biti od različitih sorti ili od različitih godina i tako se napravi jedan najbolji balans i napravi jedno najskupih vina su upravo kupaže. Ovo je kupaža Merlot Cabernet Sauvignon. Dakle, to je tipično. Ovde dominira Merlot. I iz vinarije Conte Valone kažu da je svaka grozd posebno, dakle, ručno bran. Posebno su posvetili pažnju ovoj kupaži i ovom vinu i jako su ponosni na ovo vino. Kao što sam u prethodnoj emisiji rekla, sve bolje i bolje su im vina kvalitetnija, sve više rasprostranjenija. I samim tim kažu da je i teroar učinio svoje. Smatraju da je ovde tlo baš bilo onako pogodovalo da se da da najbolje merlo od sebe i ovaj neki procenat kabernet. Da, zato i najveći procenat je upravo merlo. Jeste. Sjajno. Ajde da vidimo. U šta bismo, ajde prema što prijećemo da odradimo. Evo vidimo po boji, tipičan ono, da kažem, tipična kupaža. Bilo bi malo tamnije da je malo više kabernea. Ali evo sad recimo kada uzmem, to će gledaoci moći da vide, jedan pino i jednu ovakvu kupažu, po boji se apsolutno vidi razlika. I po strukturi, i po telu vidimo. Tako je. Dakle, i vidimo da je ovde puno telo. Evo, vidimo i ovde po suzama. Da, visok procenat alkohola. Da, alkohola raste, boga mi. I sada da vidimo na... Dakle, crveno voće. Opet bi možda rekao... Pa, ima šljive se oseti. Crveno voće, kao što sam rekla. Možemo probati. Izbalansirani fini tanini. Dakle, taj Merlot negde malo smiri onog robusnog Cabernet Sauvignona, a ovaj viši nivo kiselina mu daje tu razigranost. Jer kad kod ovakvih vina, kada dođe da je, da kažemo, do jedne granice, kad se spuste, to i održava taj viši nivo kiselina, naravno govorimo o kvalitetnim vinima, onda ono održava da je potentnost vinu i da duže traje, a već kad bude ono skroz u balansu, već vino kreće nekim svojim padom i to se vidi po ovom prstenu, ali o tome ćemo možda
nekom drugom prilikom, a ovo vino, dakle, Contenero, ponos vinarije Conte Vallone, će se super upariti sa ovim biftekom, sa ovom, ja bih rekla, teletinom ispod sača. Tako je. Vinogradarski ražnjić, to nema priča, on se uklapa. I ova piletina, zato što ona tu ima i sira i svega ostalog. I šta smo rekli, ovo je svinjski file. Mm-hmm. A za početak i za kraj, znači, idu sirevi. E sad, moram da ti kažem da sam ja jedva čekala kraj. Ne zato što ćemo završiti naš razgovor. Uvek mi je zadovoljstvo i uživam svaki put u razgovoru sa tobom. Već upravo zbog toga što je na redu desert. Nekako, kažu, najslađi za kraj. Aha. Ja ću biti slobodna da prinesem ovaj desert ovde. Inače, naši domaćini su zaista čuveni, osim po ovim specijalitetima, upravo po ovom desertu. To je u stvari palačinka koja je u cornflakesu. Imali smo prilike u prethodnoj epizodi da malo načnemo ovaj temu o samom desertu. Imamo jedan sjajan ovako voćni sos. Ja bih rekla da je višnja, jel tako? Višnja. Znači, zapamtila sam. I onda negde uz to je predlog i bio da jednu, za malo da se uhvatim za pogrešnu etiketu, frankovku uparimo uz to. Mnogi će sad reći kako baš frankovka, zašto uz desert, ipak to nije možda desertno vino i tako dalje. Ali mi ćemo sad da objasnimo zašto smo eto na kraju doneli odluku da to ipak bude frankovka iz vinarije Solvajna. Ja pretpostavljam da je to zbog toga što frankovka standardno daje određene voćne mirise i ukuse, ali evo vidjet ćemo sad, ja se prvi put susrećem sa vinom iz vinarije Solvajn, pa tako da evo sada ću da vidim da li je i to sa njihovom frankovkom. Ja ću ti odmah reći, hvala najlepše, hvala. U mojim omiljenim čašama. I moje omiljene, sad kako se kaže jedna čaša. Dnevna doza, a ovdje ima 0,85. Da, znači da stane boca i još malo prostora. Da, i da kažemo još fali, niste nam skroz natočili celu čašu. I moja omiljena čaša, stvarno. Ono must have. Tako je, tako je. I kad ste tužni, kad ste srećni za sve prilike. E, hvala dinaru što su izneli i ovako uparili. Frankovka inače sa ovog, na ovom podnevlju zaista dugo, dugo opstala. Iako bi rekli za bele sorte, na primjer, vezano za ovo podneblje, da je muska totalno najzastupljeniji, onda bi isto mogli reći i za crvene, da je za crvene sorte da je to upravo frankovka. E sad vidimo da ona ima ovu specifičnu boju, znači ona nema tu jaku pokožicu, pa otuda od te tanje pokožice i ova specifična crvena boja. Tako i opet sad kažem, kada bismo složili ova tri vina, po boji se odmah vidi da se radi o tri različita vina i po strukturi. Eto, ne treba tu biti sad da kažem ni neki veliki vrsni poznavalac, tako je. Ono što je najbitnije je da se u vinu uživa, da nađemo neku sortu koja nama najviše prija. A evo, ali ako pričamo već oko uklapanja, sigurno se može ovdje uklopiti u svu ovu hranu koju smo pominjali. A evo, uz ovaj desert, kako su naši domaćini odabrali, a sad ćemo da vidimo i zašto. Opet to crveno voće, malo džem, jel' tako? I te bobice, znači borovnica ribizla. Znači, rekli smo ma srednje telo. Evo vidimo po suzama da je to negde, rekli bi, 13, 13,5. Što kaže, evo sada ću da te promenim odmah. 13,5. Da li sam mnogo trenirala ili probala, ne znam šta je. Nikad ne razočaraš. Ja bih rekao da si ti mnogo probala. Ali dobro. Ajde da probamo. Ajde. Živjeli. Uzdravlje. Frankovka inače ima viši nivo kiselina. I ovo je jedan odličan primjer kako su se pobrinuli
da te kiseline ne dominiraju. Sada sam htjela stvarno... da kažem šta je sa šećerima. Nekako djeluje na prvi ulje, ili tako, prvi dodir vina, da u stvari kao da ima veći, odnosno viši nivo šećera. Jeste. I nekako su uspješno sklonili one kiseline koje nekom ko možda eto nije pasionirani ljubitelj vina bi zasmetale. To je zapravo odlika Frankovke. A evo ovdje vidimo kako je to pitko i zato su vjerovatno naši domaćini i odabrali ove vrste voća, pa i ovaj krem da potpuno parira ovom vinu da se odlično... Da se lepo prate zajedno. Lepo se prate. Ne parira, nego prate. Hvala. mnogo ti hvala. Evo, ako ništa drugo, uvek volim da kažem da u razgovoru s tobom ja uvek saznam nešto novo. I negde mi je drago što imamo prilike da iznova širimo tu vinsku kulturu i da se upoznajemo pre svega sa našim domaćim vinarijama i eto vinima iz srpskih vinarija. Mislim da je to negde jako bitno jer naši vinari itekako imaju čime da se ponose i mislim da posljednjih godina srpska domaća vina apsolutno mogu da pariraju evropskim i svetskim vinima. Da, apsolutno mogu, a evo i Frankovka tamo i u, rekla bih, zapadnoj Evropi tamo zaista bi, ne bi se postideli naši da kad bi je prezentovali u Evropi. Hvala ti puno na razgovoru. Živjeli. Hvala tebi. Živjeli. Pozdravlje. Dragi gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Umetnost u čaši. Nadamo se da ste uživali i da ćete nas pratiti i naredne nedelje. Vidimo se ponovo na Agroteleviziji u isto vreme, na isto mesto. Živjeli.